Čeka me na pet. Kakav svet, baš kakav svet, taj divan svet. Rekao sam vam da ću uspeti da nađem studio. Bilo je malo duže preko Novog Sada, ali važno je da smo stigli. Izvinite, gde da parkiramo? Evo možete ovde ispred. Rikverc! Da, Rikverc je po zadi. Mi srpski radikali smo stigli na snimanje. A vi ste, vidim, već obukli kostime. Šta pričate, gospodine organizator? Kakve kostime, gospodine organizator? Jel mislite da bismo mi šetali po gradu kostimirani, gospodine organizator? Kao nekakvi ludaci, gospodine? Pa zlatna ribica je ponovo hipnotisala Mlađu. Pa jel imate vi uopšte dozvolu da držite tako opasne životinje? Pa ne smeta mi kad si me valjala. Ma ne smeta mi što si glasna. Vruće ti. Izvinite, gospodine, pazite, ostaje na miru, imam važan razgovor. Pa šta imaš na sebi? Samo parfem? Evo ovako, vi sada upalite auto, dođete do njega, on vam je reper tamo, onda se zaustavite, kažete svoj tekst, nemojte da brinete i gramatiko sam učio, Ajde ljudi u redu, slikamo. Nemojte da brinete. Stop. Gramatiku sam učio vezanih očiju. Šta sad nije valjalo? Otkud ovaj na haubi? Reper izgleda nije stajao na pravom mestu. Dobro, u redu je, slikat ćemo još jednom sada. Ajde samo neko nek dođe da stane ovde da bude reper. Šta, niko neće da bude reper sada? Ajde donesite ovo bure, onda stavite ovde nek bude bure reper. Ajde ljudi, slikat ćemo ovo. Jao! Stop. Šta sad nije? Aha, upala pecaka u kadar, da. Aha, i tonac. Dobro, ajmo ponovo. Nekoliko dana posle posete republičkog premijera Kini stigle su i vesti o manjim diplomatskim incidentima koji su pratili ovu posetu. Naime, pokušavajući da jede uz pomoć kineskih štapića, premijer je ranio prevodioca pri Ministarstvu unutrašnjih poslova Kine, razbio je 17 porculanskih tanjira iz doba dinastije Ming, slomio je 4 prozora i vidno oštetio 24 zidne pločice. Sam premijer je prošao nepovređen, kaže da se osjeća dobro i da jedva čeka sledeću posetu Kini, kako bi ponovo pokušao da jede uz pomoć kineskih štapića. Domaćini su poručili da bi rado ponovo ugostili Živkovića u pustinji Gobi. Ej ti, čuješ? Tebi pričam. Meni kažete? Tebi, nego kome? Nešto si mi poznat, odakle te ja znam? Ne bi znao da vam kažem, ne znam. Ajde, nemoj da se praviš lud, znam te ja od nekud. Znam to tvoje lice, jesi ti dolazio u Mionicu na Vašar? Pa ja ne pamtim da sam nikad bio na Vašaru, možda negdje drugdje, ne znam. Aha, sad znam.
Jesi bio kod mene u zatvoru? Jesi ti onaj što je plašio babe na stanici, ja? Ja nisam platio... Majku mu, znam te ja sigurno i setit ću se odakle, a onda ćeš da vidiš. Pa, ja ne znam stvarno, dakle, možda ne znam. Mora da si bio negde, na televiziji, na poternici, u pozorištu, negde sam te video. Moguće, jer ja idem kod ovoga, kako se zove, Cveleta, u atelje 212, ali to je retko, možda vaput. Možda jednom. Majku mu, sad mi je jasno. Ništa, nastavite sa dužnostima prema utvrđenom rasporedu. Predsednik Demokratske stranke Srbije Vojislav Koštunica postigao je novi rekord pričavši 53 sata neprekidno o istoriji ustavnog uređenja Srbije, posle čega je kolabirao. Posle toga je morao da primi nekoliko doza infuzije da bi mu se vitalne funkcije stabilizovale. Poseban kuriozitet predstavlja to što je povod ovom izlaganju Koštunice bila slučajna telefonska anketa sa pitanjem treba li samba da postane olimpijski sport? Koju? Onu od tila? Ja vas molim, pazite, zato što ih da bacim. odjebi bre! Kakvo ulje? Pa ne smeta mi kad... Moram da prekinem, zdravo. Tetka, izvinite, izvolite u studio. Prilikom predstavljanja svoje partije u predizbornom programu državne televizije Vojislav Koštunica, predsednik Demokratske stranke Srbije, dao je 40-minutni odgovor na pitanje da li će sledeća srpska vlada, ukoliko DSS bude njena članica, nastaviti sa izručenjima optuženih Haškom tribunalu. Analizirajući Koštuničino izlaganje, nezavisni tim kriptologa sveo je njegov odgovor na 3 mogućnosti: da, ne i možda. Kako je vaša tetka? Jel ima temperaturu? Jel to možda grip? Ko? A tetka, da. Mlađo, ostavi ribicu na miru. Dakle, moramo se ponašamo odgovorno, uzmemo svoju sudbinu u svoje ruke. Mlađo, nemoj 100 puta ti ponavljam, ostavi ribicu na miru. A da, dakle, da pokušamo da jednim savjesnim odnosom prema našem poslu, Mlađo, stvarno nisi normalan. Ostavi glupu ribicu na miru. Pobogu, pojao si pun akvarijum. Pa jer smo rekli da jedna zlatna ribica dnevno može. A i vi stvarno niste čisti. Držite žive ribice u akvarijumu. Jer znate kako opasno može da bude kada čovjek pojede živu ribicu? Poštovani gledalci, dobrodošli u novogodišnji kviz Svako za sebe, svi protiv svih. Na pitanja će odgovarati onaj takmičar koji se prvi prijavi, pošto pitanje bude pročitano. Gospodo, jesu li vam jasna pravila? Naravno, da. Kažemo da. Dakle, možemo da počnemo. Prvo večerašnje pitanje je... neko se prijavio. Gospodine Dinkiću, možda me niste razumeli. Mogućnost da se prijavite dobijate tek pošto pitanje bude pročitano. A on se prijavio pre nego što je bilo pročitano, iako je trebalo tek kada bude pročitano. Nađe li jasno? Možemo da se prijavimo tek pošto pitanje bude pročitano. Dakle, krećemo iz početka. Naše prvo pitanje za večeras je... opet izgleda da... Nađo, pa šta je s tobom? Pa čovek je rekao da moramo prvo da saslušamo pitanje, pa tek onda se prijavimo. Da, on je rekao da takmičari mogu da se prijave, tek pošto pitanje bude pročitano, a vi ste se prijavili pre nego što je bilo pročitano, iako je... Dakle, pošto smo se upoznali sa propozicijama, možemo preći na pitanje. Naše prvo pitanje za večeras je... Mlađo, pa ti zaista nisi normalan.
Pa jesmo li ti 100 puta objasnili da je prijava tek posle... Da, svi smo mu rekli da takmičari mogu da se prijave tek pošto pitanje bude pročitano. Dobro, razumeli smo. Pa prijavio se pre nego što je bilo pročitano. Dobro, u redu je, shvatamo. Ajde idemo još jednom, ovaj put će bude u redu. Dakle, pošto smo se upoznali sa propozicijama, možemo preći na pitanja. Naše prvo pitanje za večeras je... Pa dakle, stvarno nisi normalan, stvarno si za posmatranje. Pa koliko puta treba ti kažem, koliko puta, milion puta, dok ne omutavim. Da, a vi ste rekli da takmičari mogu da se prijave. Prestanite, hoćete li ikada prestati? Jer možete tako doživotno da pričate. Ali on se prijavio pre nego što je bilo pročitano, iako je trebalo tek da bude pročitano. Predsednik Srpskog pokreta obnove, Vuk Drašković, zatražio od Ministarstva unutrašnjih poslova trake sa snimcima koje su snimili aparati za prisluškivanje, postavljeni u Draškovićevoj kući. Snimke bi želeo da presluša jer je tokom prethodnog meseca došao do odlične ideje za nastavak romana Noć generala. Svoju ideju je saopštio supruzi Danici, koja mu je rekla: Vuče, to je glupa ideja, zaboravi. Predsednik Srpskog pokreta obnove je poslušao suprugu, zaboravio ideju i vrlo brzo se zbog toga pokajao. Sada bi, preslušavajući snimke, želeo da još jednom proveri da li bi vredelo pisati nastavak romana o generalu Mihajloviću. Reagujući na ovaj zahtev Draškovića, ministar policije Dušan Mihajlović rekao je da trake sa snimcima ne služe za privatnu upotrebu, već su vlasništvo države. Mihajlović je takođe zamolio Draškovića da ne pušta vodu u kuhinji, da ne pali usisivač, mobilni telefon ili televizor dok vodi poverljive razgovore, te da se trudi da priča razgovetnije. Ministar se takođe složio sa ocenom gospođe Drašković da je roman u kojem general Mihajlović u poslednjem trenutku uspeva da pobegne, stigne do Amerike i vrati se da oslobodi Srbiju uz pomoć 6. flote, stvar bez budućnosti. Njegovo kraljevstvo visočanstvo je danas odlično raspoloženo. Šta god da kažem, on se smeši. Yes. No. Vaše visočanstvo, teško ćemo vas postaviti monarhiju u narednih 80 godina. Yes. No. Eto, Veljo, vidiš. Možda sada ima šanse, ako Bog gleda me. Svi za jednog, uz nijanse, i ja jednom hoću sve. Ekstazu i slast kad osvojim vlast, pobedom nežno taknut, neko zadnji i pred zadnji put. Ima šanse, ima. Žalim samo sa onim dobom, kajem se ja na rate. Uđo kratko u flert sa slobom, uz ceh sad stižu kamate. Monah mudrac, vrači doktor, sada ulažem veto. Za Boga kralja i poslovni prostor, ja glasno kažem eto. Makar sada budite mudri, da želja me mine.
povuci, potegni, ma udri, Veljo, junački sine. Monah mudrac, brači doktor, sada ulažem eto za Boga kralja i poslovni prostor. Ja glasno kažem eto, eto, eto. Eto. Eto vidiš, Slobo, ovi mogu da se krevelje na televiziji, da rade šta hoće, a nama zabranili da komuniciramo međusobno i sa bilo kim drugim. Pa je to poštena kampanja? Nemoj, Vojo, da se uzrujavaš. Vidiš da nam ne mogu ništa kad smo na vreme razvili moć telepatskog opštenja. Jeste, ali kada šaljem uputstva Nikolču putem telepatije, svako može da prisluškuje naše razgovore. Ma nema veze, Vojislave, niko od tih koji prisluškuju ne može da shvati naše misli i zamisli. Zato ih mi uvek na kraju nadmudrimo. Tek ćemo da ih nadmudrimo. Sada kad mi radikali osvojimo vlast, ima prvo da pohapsimo dosmanlije, onda da pripojimo Krajinu i Holandiju mirnim putem, pa ćemo da raspustimo ovaj inkvizitorski tribunal i da oslobodimo sve poštene rodoljube koji su ovde utamničeni. Je li, Vojo, hoćeš to odmah da kažeš tuti ili hoćeš da ga iznenadiš? Ma ne mogu više da se uzdržavam. Tuto, mi srpski radikali ćemo, kad osvojimo vlast, da oslobodimo sve zarobljenike ovog sramnog suda. Jel čuješ, Tuto? I tebe? Daj, Vlasi, ote u pizdu, lijepu materinu, stavte me već jednom na miru. U telefonskoj izjavi za našu emisiju Tomislav Nikolić, zamenik predsednika Srpske radikalne stranke, rekao je da čelnici ove stranke više neće psovati, da neće nositi obeležja koja bi frustrirala pripadnike nacionalnih manjina, te da će voziti samo desnom stranom u smeru kretanja. Jebote, rukav mi se zakačio za kokardu na reveru i prešao sam u suprotnu traku, zaključio je na kraju Nikolić. Mi smo civilizovani ljudi, gospodine. Učinilo mi se... Mogli smo i da vozimo u suprotnom smeru celim putem do studija, gospodine organizator. A znate li zašto to nismo uradili, gospodine? Znam, zato što ste vi civilizovani... Ne, gospodine, nego zato što je ceo put bio pun šlepera koji nam dolaze sa druge strane, gospodine organizator. Ne može čovek od prokletih šlepera ni trenutak na miru da skrene u suprotnu traku. Kad Voja pozove i žice zabruje, para kroz uši nam vri, a srce u grudima planove kuje, sutra ste najebali. Rđava kašika spremno nas čeka, ideja u glavama zri. Zapadna granica izgleda meka, dogme ste najebali. U srećnu budućnost mi jašemo ragu, složno u napad džiđi. Čekaju prazna mesta u Hagu, svi smo ga najebali. Kad Voja pozove i žice zabruje, para kroz uši nam vri, a srce u grudima planove kuje, sutra ste najebali. Sutra ste najebali. Sutra ste najebali. Rđava kašika spremno nas čeka, ideja u glavama
granica izgleda meka, Bogme ste najebali. Bogme ste najebali. U srećnu budućnost mi jašemo ragu, složno u napad Điđi. Čekaju prazna mesta u Hagu, ma svi smo ga najebali. Svi smo ga najebali. Mi želimo da vas postavimo modernu državu kakva je bila u 19. veku. Želimo da vas postavimo parlamentarnu monarhiju, želimo da srušimo beogradske dahije, oslobodimo Srbiju i poslovni prostor. Yes. No. Ali ja sam samo pitao šta ćete da popijete. Isto su me pitale stotine i stotine hiljada barmena. Jel čuješ, Veljo, junački sine? Ma pun mi je onih što me pitaju šta želim da popijem. Svaki dan me pitaju šta želim da popijem. Yes. No. Ali ja sam samo pitao... Ma kažite im da mogu da mi puše u paketu sa kakve veze imam ja, čoveč? Ali gospodine, ja sam tamo šanker, ja nemam Yes. No. A znam ja ko to meni namešta. To ono đubre ponovo. U stvari, Veljo, junački sine, ja bih popio, ali ponavljam, popio kafu. Ma može i meni jedna. Mole se zatvorenici koji komuniciraju telepatski da budu tiši i da ne ometaju ostale stanovnike pritvora u Ševeningenu. Pa ne možete vi da nam zabranite da pričamo u sebi i da osluškujemo unutrašnje glasove. Daj, stvarno, učutkajte ih, nek se nose u pizdu lijepu materinu, ne mrem spavat od njih. Tuto, pa oni hoće da ugroze naše pravo da razmišljamo. To se direktno kosi sa poveljom Ujedinjenih nacija o pravima čoveka. No, Mr. Milošević and Mr. Šešelj. You don't have a right to disturb other prisoners. Stvarno ima da poludim od svih ovih glasova koje čujem u glavi. Ne brini, Slobo, naviču ćeš. Ja sam mislio da ću da poludim kad sam počeo da čujem glasove u glavi. Pa mi to posle bilo normalno. Čak sam bio postao potpredsednik vlade. Predsednik Republičke vlade, gospodin Zoran Živković, posetio je prošle nedelje St. James Institut u Oksfordu, gde je u prisustvu najeminentnijih imena iz oblasti teorijske fizike predstavio svoj novi rad, kritika Feining-Baumove teorije o krivljenju vremena. Posle službenog dela programa, u čast poštovanih zvanica, institut je priredio koktel. U srdačnom razgovoru sa premijerom Živkovićem, Stephen Hawking, najveći teorijski fizičar današnjice, priznao je da mu percepiranje četvorodimenzionalnog prostora predstavlja problem. Živković je rekao da potpuno shvata Hawkinga, jer i on sam ima sličan problem sa dvodimenzionalnim prostorom. Poštovani gledalci, dobrodošli u još jedan duel u kvizu Svako za sebe, svi protiv svih. Naši sledeći takmičari su gospoda Zoran Živković i Boris Tadić. Gospodine Živkoviću, jel imate neke prognoze pred vaš nastup u večerašnjoj emisiji? Jel to prvo pitanje? Jel postoje ponuđeni odgovori ili sami treba da nađemo rešenje? Gospodine Živkoviću, kviz još nije počeo, to je samo malo zagrevanje da se razbije trema, jel? Dobro je, da. Baš bi me začudilo tako pitanje, jer sam ja odabrao oblasti
teorijska fizika i istorija teologije. Da, da. Gospodine Tadiću, kako se osjećate kao takmičar u kvizu? Gospodine Tadiću, ovo i dalje nije početak kviza. I dalje su samo pitanja za opuštanje. Aha, razumem, da. Dakle, gospodine Živkoviću, vi ste rekli koje ste oblasti odabrali. Da li ostajete pri svom izboru? Ovo je sad zvaničan početak kviza, zar ne? Ne, gospodine Živkoviću, i dalje smo na protokolarnim pitanjima. Dobro, razumem, da. Pa, ja ću ostati pri mom izboru, iako sam se dugo odvomio da li da izaberem izumrle jezike i antičku književnost. Gospodo, da li su vama jasna pravila ovog kviza? Gospodine Tadiću, pritisnuli ste taster. Jel vama nešto možda... Da, tačan odgovor na vaše pitanje je... Gospodine Tadiću, kviz i dalje nije počeo. I dalje smo kod uvodnog dela i pitanja koja se postavljaju za dizanje atmosfere. Aha, u redu. Da, razumem. Dobro, u redu, gospodo. Da li ste spremni za prvo pitanje? Pa vi stvarno niste... Pa ja stvarno sa vama više ne mogu da radim. Gospodo, kviz i dalje nije počeo. Sve ovo je samo uvodna priča u kviz. Samo retorička pitanja koja ne traže neki poseban odgovor. Možete li to da razumete? Pa vi stvarno niste... Ovo je stvarno nije normalan. On bi me pitao gluposti 2 dana. Gospodine Tadiću, mogu da učinim nešto za vas? Sudac. Gospodine Miloševiću, ne mijenjajte temu. Dobro. Ali ja nemam drugu mogućnost da se obratim biračima i partijskim kolegama, pa bih želeo da im poručim da ću da im... No. Sudac. Mr. Milošević. Gospodine Miloševiću, ne možete koristiti ovu sudnicu za političku promociju. Dobro. Ali vi ste ukinuli moje pravo da komuniciram sa mojim najbližima. Tako da mi je ovo jedini način da se obratim bližnjima, jel? I zato bih hteo onom Dačiću da poručim da ću zbog toga što me je da mu Mr. Milošević. Sudac. You can't say here Gospodine Miloševiću, ne možete ovdje reći da ćete nekom da je majku u zato što vas je Pa kako ne mogu, bre? Pa oni me nagovore da im budem nosilac liste, a onda me ko budalu. Pa onom Vučeli, pa njemu ću da No. Sudac. Ne, vi jednostavno ne smijete ovdje da kažete da ćete nekom da izlupate čekićem. Dobro, onda nema veze. Reći ću im ja šta mislim lično kad izađem. You can do whatever you want. Sudac, što ćete vi raditi posle 2137. godine, to je vaša stvar. Milane, vidi, ovo izgleda zanimljivo. Grofica Lampicki i kontesa Lukateli u poseti rodnicima Soli. Socijalna duodrama sa jakim erotskim nabojem. Mislim da je ovo pravi glumački izazov. Pa, Vladane, jesi li siguran da smo mi prava podela za to? Zašto da ne? Pa sva najveća glumačka imena su se okušala u ženskim ulogama. Dustin Hoffman, pa Laurence Olivier, pa Lauren Bacall. Pa Vladane, pa ona je i igrala samo ženske uloge. Eto vidiš. Mladiću, ne pojavljujte se na kućnom pragu moje smerne ćerke, ali možeš svratiti do turskog kupatila gde utorkom nosim... Milane, kad ti kažem, o ovom tekstu sanja svaki glumac. Vladane, pa ovi kostimi koji su nam dali ne liče na baroknu odeću kontesa i grofica. Milane, pa u tome i jeste izazov. Savremeno pozorište se ostavlja na glumački izraz, a manje pažnje posvećuje kitnastim kostimima i scenografiji. Potkrala se grdna greška, naime, ove tekstove moram da predam kucima. Da, stižem. Čekaj, kako bre sad?
Pa stani, hoću ja da budem grofica Lampicki. Mislim, nije ono što mislite. Obnova monarhije je jedno od pitanja koje sve više zaokuplja pažnju domaće političke javnosti. Zbog toga su sa nama... Yes, yes. No, no. Stop, stop, stop! Vaše kraljevsko visočanstvo, morate da stojite ovde do kraja skeča, da odgovorite na pitanje i onda kažete vaš pozdrav i izladite napolje. Je li ovo dobro mesto? Da. U redu je, slikat ćemo... Yes, yes. No, no. Stop, stop, stop! Vaše kraljevsko visočanstvo. Odgovorite na pitanje vi, gospodin Drašković, vi ćete da kažete vaš pozdrav i onda izađete napolje. Je li u redu? Yes, yes. No, no. Akcija! Obnova monarhije je jedno od pitanja koje sve više... Yes, yes. No, no. Stop, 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 stop. Vaše kraljevsko... na engleskom jeziku. A pun mi je oni koji kažu da njegovo veličanstvo ne razume. Gospodine, Kažite im da mogu da mi u paketu sa... Gospodine Iliću, molim vas... A znam ja ko to meni namešta. To ono đubre s... Samo trenutak. Ajde stanite ovde pa da probamo još jednom da slikamo iz početka. Kažite im da mogu da mi u paketu sa... Pa, gospodine Iliću, ja vas molim, stvarno... Kakve veze imam ja, čoveče, nemam veze nikakve. Mislim da je skeč uspeo. Živjeli! Laskav slogan i slikan na plakatu i bend falš svira sve. To nije kabareto, znam, ali liči na kabaret.